ljudi s rokem u šetnji. Lagani džir s rokem prije džira sa bajkom. Ja malo raja, ali ja vidim. Mogli bi, ne? Ajde, Piće, da. Evo nas. Dobra pembara. Šta je to bilo? Evo nas opet na XC bajku jer je Maxi zakurac i probija se guma svakih 2 dana. Nemojte kupat Maxi, kupite Švalbe. Moj savjet, evo. Može. Marko, može ja prešao.